dragi da mi ne bude dragi, jer ga znam ovdje u realitiju. To što je on tebi uradio, meni ništa loše nije uradio, tako da na mene se to ne manifestuje. A ti, posle svega što ti uradio, da kažeš u toaletu i da budeš mrtvo ozbiljna, iskrena i ovde, ja bih volila da moji glasači u finalu glasaju za Slobodana, da Slobodan pobedi. Zar misliš da ti ne bi bilo dodatno poniženje da narod, Srbija, dijaspora, ceo svet nagradi ono što je on tebi uradio? Zar se ne bih osjećala kao popišana urinom kad bi izašla, kad bi Sloba bio pobednik pored svega? Ja mogu, ja više volim da, ako ja ne mogu da pobedim, ja više volim da on pobedi, da Miki pobedi, najviše volim da oni dvoje pobede. U realiti oko ne mogu ja. Zato što Miljana mene to ne zanima. Normalno je da navijem za sebe. Ali to da ti izjaviš, to je za mene bolesno. To je za mene nije to bolesno. Nije to bolesno zato što mene to, ja jednostavno razmišljam kao ti i mene to zaista ne zanima. Ja ne razmišljam o glasačima, ti razmišljaš ono o tome ko će... Ne,